Na sutrni program, naši gosti ovoga jutra, gospoda Zoran Šećerović, Dejan Kojić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Zorane, ti dugo pamtiš, znaš uspehe i jugoslovenskog i srpskog sporta. Da li smo mi imali ikada nešto kao što je Novak Đoković, da je toliko trijumfa? Mi znamo i kad je Boba dolazi do polufinala. I znamo i Pilića. Pilića, Franulovića. Da, Franulović osvojio, Roland Garros je bio u finalu. Samo u finalu je bio. Nije osvojio. Ali to bi za to vreme bio uspeh. Ali ovakve rezultate... Ali tad smo bili mala komunistička zemlja koja je imala predstavnike u sportu koji nije bio komunistički. Dobro, ali imali smo i pre rata... Tad nismo bili komunistička zemlja. Da, ali imali smo i ta tenisere koji su posle napravili velike karijere. Ali po čemu se Novak Đoković razlikuje od drugih? Mi smo uglavnom u kolektivnim sportovima ostvarivali velike rezultate i svetski prvaci, i olimpijski pobednici, šta sve nismo bili. A greši, to ima toliko medalja olimpijskih, svetskih, evropskih koji su osvojene pojedinačnim sportovima da je to, sad možemo da ih brojimo, ali ima ih zaista puno. A da smo kao zemlja koja u kolektivnim sportovima može jako puno, dokazali smo ne jednom nego hiljadu puta. Pitanje za vas, šta bi se dogodilo u svetu sporta da Jugoslavija 1991. nije razrušena kao zemlja? Ko bi u posljednjoj deceniji 20. veka bila najuspešnija sportska nacija na svetu? Jugoslavija, ubedljivo. Već smo bili spremni da pobedimo NBA. Jedini. Pa Amerikanci... Ne, to je bio Barcelona. Čak je i Hrvatska, pošto je Srbiji zabranjeno učešće, bili su pod sankcijama, Hrvatska igrala u finalu protiv Michael Jordana, protiv svih, Magic Johnsona, svi su igrali u Patrick Ewing. Kad se malo statistika pogleda u tom periodu od 90. do 2000. Srbi, Hrvati, Slovenci i svi ostali osvojili su toliko medalja na velikim takmičenjima u kolektivnim i pojedinačnim sportovima da je to prosto neverovatno. Pitanje koliko je bilo nekim velikim sportskim nacijama u interesu da jedna tako mala zemlja bude toliko uspešna. I ovo danas što Srbija ima. E sad, u kakvoj situaciji je Srbija kad poređamo razne sportove, razne naše i Nikolu Jokića i Đokovića i ima i fudbalera koji igraju u najvišim klubovima? Evo imate danas situaciju da Srbija ima najbolje košarkaša na svetu. Najbolje košarkaša Evrolige, Vasu Micića. Najboljeg košarkaša Evrolige, Miloša Teodesića. Imate varijantu da su tri čoveka na iću izabranoj petorci Evrolige, Micić, Lučić i Mirotić. Imate situaciju da je ova mala pre neki dan u kickboksu postala svetski šampion. Imate tog Novaka koji ne zna koga ne pobeđuje. Imate Ivanu Španović koja u Dijamantskoj ligi beleži sjajne rezultate na tom. Imate devojke u odbojci koje sad menjaju generaciju, ali su zapravo neko ko na velikim takmičenjima je neprikosnoven. Da, mi ne govorimo o najboljim našim, mi ne govorimo o najboljim evropskim i svetskim, a naši su. E sad, Novak Đoković, ti si teniski trener. Mnogi su sanjali prvo da igraju kao Boba. Mnogi moje kolege slali su sinove na Wimbledon, na Floridu, da treniraju. Čak su se tukli sa sudijama na Wimbledonu i na kraju su se sinovi odrekli, ali samo je Srđan uspeo da njegov sin stigne na vrh. Pa jeste, vidite, to je bio jedan onako, da kažemo, specifičan put koji se dogodio od celoj porodici Đoković. A moramo tu i da pomenemo i ostale naše igrače koji su sigurno doprineli Novakovom u ovom uspehu, kao što su Trojicki, Janko, Zimonjić i ta cela plejada naših hasova. Jer, a znate šta, ja sam mnogo puta čuo od njih vrhunskih da igrača stvara dobra grupa sa kojom trenira. Manje je više trener. Možete vi nekom detetu dovesti iz vrhunskog trenera, ali ako nema dobru grupu koja zajedno, koja jedni i drugi guraju da budu svaki dan bolji, da se takmiče, nadmeću, mislim da je to nešto što je bitno, a oni su bili kompaktni i uvek kao
Oni su došli kao generacija. Pa maltene su svi tu, da. Evo, mi su imali čak i dva igrača među prvih 10. Gde ti je Tipsarević bio 10. Osmi je bio najbolji uspeh, Hatrujitski 12. najbolji uspeh, Zimonjić prvi, Jelena, Ana prve. E, tako da imali smo što vi kažete, zemlja od 7-8 miliona stanovnika i ima fenomenalne rezultate u tenisu koji je realno nije sport za tako neku... Evo, imali smo i slučaj, tragičan slučaj Monike Seleš iz Novog Sada. Ona je bila na vrhuncu i tad je nasrnuo na nju u Nemačkoj. Jelenu Dokić smo imali, da. Jedan obožavatelj koji je zario nož u leđa. I to je kraj bio njene karijere. Ali bukvalno. Ne, zaista je bukvalno nož u leđa. To je neka ludost koja se desila. To je neka ludost koja se desila. Ali to on je bio, obožavala Steffi Graf, ko zna ko je bio, koji ona istisnula. Bilo je tu svega, to se ne prašta. Ali mi smo definitivno, bez obzira na to šta je bilo, šta se dogodilo, zemlja čiji je brend sport. I nemamo... I stalno smo govorili kad bi u ekonomiji, kad bi u policiji bili kao u sportu. A pazite, u sport ulažemo vrlo malo. Ili gotovo ništa. I često to čujemo od najvećih da je to veliki problem. Ali postoji druga strana medalje. Da je bilo više novca i da se ulaže mnogo više. Da li bi se borilo na ovaj način? Da je Novak bio državni projekat, od tog posla ne bi ispalo ništa. Pa gledajte, u principu... Svi državni projekti su propali. Ide takva priča da su momci i devojke sa istoka, da kažem, gladni uspeha jer nisu navikli na takve uslove i takve mogućnosti kao što ima neko dete koje se rodilo u Londonu, u Njujorku ili gde već. Ali s ovih prostora su vrlo, vrlo nadareni sportisti i mislim da ovo što Novak radi je nešto što se, ono, ako si sa nemogućim... Gledajte, ja sam juče gledao tačno u petom setu gde je on sebi, kao da je on želeo da takvu dramu napravi i da je sad rekao sebi, aj sad malo da pojačam gas i da ovo rešim lagano. Izgledao kao da se on dogovorio sa vlasnicima televizijskih prava, sa publikom, da ne bude na brzinu, nego da bude pet setova, da bude kao da je neki dramski pisac ovo pisao, ali takvi su neki njegovi meče. Oni ulaze u istoriju kao čovjek koji je napravio 1001 osobenost unutar teniskog sporta, uradio nešto što mnogi drugi nisu i što mnogi drugi neće uraditi. I pita je, na primjer, sad, da li će u naredna dva Grand Slam turnira koja se igraju ove godine uzeti dve titule kojima će izvanično sebe po onim statističkim podacima pozicionirati na mesto broj 1. On je već sad najbolji. Ako ja vas pobedim i ako vas pobedim, već ste Nadal i Federer, onda sam ja bolji od vas. U međusobnim susretima imam bolji skor sa vama. Što neki statistički podaci govore drugče, to je neka druga priča. Iako su ga oni u početku tretirali kao trećega, on se juri kao odmenu kad se oni povrede, kad ne igraju. Ali evo vidimo da on ih prestigao. Pazite, Federer je toliko titula, Grand Slam titula... Jeste, a on nikad nije priznao Novaka Đokovića. Ali gledajte, u toj eri Federerovoj nije bilo ovako vrhunskih igrača kao što je u ovoj eri, gde su njihova i trojica. Imali ste Berdiha, da ne nabrem sad te neke igrače kojima je Novak bukvalno uništio karijeru, koji su mogli do drugog, trećeg, petog mesta. I Raonića, i Dimitrova, i Andersona. To su sve skorovi sa 17-0 sa, mislim, Berdikom, koji je dečko realno bio za top 5, ali nije mogao, i takvih Conga, da ne nabrajam. Ali to su sve fenomenalni igrači koji nisu postojali u eri Federera. I propao im je život. Njemu je bilo lakše Federeru da kažemo u tom nekom vakumu od 5-6 godina, dok je bio sam vladar, da osvoji toliki broj Grand Slamova. Tako da mislim da sad Novak, što gospodin kaže, ima veliku šansu da ih izvanično po toj statistici, brojkama prestigne. Mislim da će osvojiti Wimbledon i da je spreman da ide na titulu tamo. A što se US Opena tiče, to je sad već opet za 2-3 meseca, tako da, ali sve je tu otvoreno. Ja mislim da niko nije spremniji trenutno od njega, pogotovo na tim bržim podlogama.
Ono što je sigurno jedna od najvećih istina, da ne da imamo dobre sportiste, nego da smo mi navijački narod i da nas to pokreće, budi, i da način na koji nas razdrma Novak Đoković, način kada pobeđuje naša reprezentacija, čini nam se da to jedinstvo ne postoji nigde na svetu. Kad pobeđuju, svi smo mi Novak Đoković. Svi smo kad gube, to je njegova stvar. Šta je on toliko trenirao? Šta je on? Ali to je nekako... Pa ja bi bolje i to. Aj, sranga bilo. Verujte, ceo svet naje isto kao i mi, ceo svet se raduje isto kao i mi, ceo svet pati isto kao i mi. Ali ima jedna strana koja nam se čini, evo možda grešim, ali bar onako kako izgleda, da mi doživljavamo da Srbija dobija neku pravdu i da se to negde prelama i malo ulazi u te političke vode, da dokažemo da Srbija nije tako mala zemlja, da te pobede nose malo onako nacionalnu pobedu, ne samo pojedinačne osobe i nekoga koje je Novak Đoković. Srbija je mala i ostaće mala, ovolika kolika je, znate. Nije to veličina jedne zemlje, veličina je onome šta unutar te male zemlje postoji. A unutar te male zemlje postoje, na primjer, trenutno dva čoveka koja ne postoje nigde na svetu. Jedan je Đoković, drugi je Jokić. Oni sve rade kontra od onog što bi u nekoj opštoj priči, da je Jokić igrao košarku u Denveru onako kako zahtevaju NBA pravila, on nikad ne bi bio Jokić. Ili da je Novak radio neke stvari koje su radili drugi, također nikad ne bi bio to što jeste. Oni su na mjesto Novo. Oni su izuzetno talentovani ljudi, pod jedan. Taj svoj talent nadgradili su velikim radom i stigli do velikih rezultata. Ima i drugih ljudi koji rade više i treniraju više od njih, ulažu u sebe više nego što ulažu oni, ali nemaju taj talent koji imaju oni da budu to što jesu ova dvojica. Prema tome mi treba budemo ponosni i srećni što ih imamo. I lepo je što ih imamo, a jako je ružno što nam je njihov vrh poslužio, kao što Srbima uvek posluži, da se svađamo oko toga ko je bolji. Da li Novak ili Jokić. I pogledajte na društvenim mrežama što se piše, to je bruka i sramota. Čekajte, oni su protiv jednog i drugog. Pa naravno, sad se dele navijači, fanovi i tako dalje. Zašto to radimo? Dajte tim ljudima, učinite ono što oni zaslužuju. Kažite, hvala vam, srećni smo što vas imamo i radujmo se. Pogledajte danas šta se događa na igralištima između zgrada. Igra se najviše košarka od kako je Jokić postao to što jeste. Ili Vasa Misić. Sad se ne igraju neki drugi sportovi. Uvijek bilo tako posle prvenstva nekog da se igra taj ovaj sport. Prvenstvo Evrope u futbalu, ne igra futbal na ulici između zgrada i u školskim dvorištima i sl. To vreme se ne... Danas ga niko ne igra. A šta nam je sa futbalom? A šta je s futbalom? Pa umro je. Gde su naši talenti? Umro je futbal. Čeka, imamo i futbalere koji igraju u velike klubove, pa opet... Montevideo. I to je veliko pitanje. Mi o sebi mnogo lepše mislimo nego što zaista vredimo. Znate? Mi nemamo. U futbolu ono se zove... Na svjetskom prvenstvu u Rusiji, kad se govorimo o Sergeju Milinkoviću, da li će dobiti 150 miliona, da li će biti skuplji od Neymara... I na kraju padne na 50. A vidjeli smo na što se to sve... Nije u pitanju. Transfer je posljedica nečeg drugog. Vi morate da odigrate sezonu ili sezone na vrhunskom nivou da bi vaš transfer bio toliki i toliki. Razumete? Nije poenta u tome koliko vrediš u parama, nego koliko na terenu pokazuješ. Jedan od fudbalera koji je izuzetno mnogo vredeo, a malo je zaradio, pogotovo u inostranstvu, je Pižon. A takav fudbaler se rađa jednom u 50 ili 100 godina. Naprosto, on je veliki zato što je talentovan, što zna da igra fudbal na svoj način, na poseban način, i što zbog njega i zarad njega se dolazi na fudbalsku utakmicu. Vi danas imate fudbal u kojem se toliko brzo igra da, kako preki dan kaže jedan naš veliki bivši as, nikad mi neće biti jasno zašto odmah dodaju loptu, što je ne zadrže, što ne sačekaju da neko uđe u prostor da mu se da. Ovo svi igraju isto. U fudbalu je definitivno završena epoha kad su jedna Steaua ili Zvezda mogli da budu prvaci Evrope. To više... Mislite, zato što se fudbal do te mere komercijalizovao da u nekim malim zemljama... Nego igra 4-5 engleskih klubova, španski, ranije jedan španski, jedan engleski, jedan... Dobro, to je bio kup šampiona, ovo je liga šampiona. I onda smo mogli da... A ovdje će nam sad, kao što u boksu, više nećemo uraditi ništa kad ima... Kako da uradimo kad ne treniramo kako treba? Kad treba ima 10 Rusa, Uzbekistanaca, Tadžikistanaca... pobeđivali, zato što smo imali sistem, zato što se ozbiljno radilo i zato što smo znali šta hoćemo i što želimo. Evo, ti si rekao, balerina mi je Milorad
Arsenijević, Mikica, mi ga znamo iz serije Montevideo. Da nije bilo serije, ma se ljudi ne bi znala kakvog smo velikana u sportu i u akademskim krugovima imali. Evo, Milorad Arsenijević. On je možda posle bio i najbolji naš selektor, stvorio je... Nije posle, on je dan danas naš najbolji selektor, jedini čovek koji je uspeo da odvede reprezentaciju ili nacionalni tim i na olimpijske igre i na svetsko prvenstvo. Ako ove godine, ima još neke stvari koje su apsolutno ono što se zove njegova osobenost. Jedin je sa ovih prostora koji je bio fudbaler na olimpijskim igrama, ali i selektor nacionalnog tima na olimpijskim igrama. Jedin je sa ovih prostora koji je igrao na svetskom prvenstvu, onda je bio i selektor na svetskom prvenstvu. Jedini ko može da ga dostigne u ovom trenutku je Pixi, ako nas odvede u Katar naredne godine, onda će on da stane uz rame Mikici Arsenijeviću. A ovaj čovek je pre svega jedna zanimljiva ličnost, neko ko je obeležio svoj vek na jedan vrlo specifičan i poseban način. On nije čovek sporta koliko je čovek nauke. Reč je o nekom ko je vrhunski intelektualac, akademski čovek. O profesoru elektrotehničkog fakulteta koji je napisao dva udžbenika, napisao dvije zbirke zadataka. Ovdje je nezamislivo da profesor elektrotehničkog fakulteta bude selektor i da bude fudbaler. I da se pita nešto. Ali tad su fudbaleri bili gospoda. Mi se sjećamo Kubu Kinega kad se pojavi u 80. godini Aleksandar Tiranić, kakvi akademici, kakvi... Jedna od najvećih grešaka gospodina Mikice Arsenijevića je upravo bila ta što nije išao u kafane. Da je išao u kafane, bio bi neuporedivo mnogo veći i poznatiji. I od Tirnanića i od... Pa Tirke, Moša i društvo su po kafanama sedeli i pravili imidž o sebi. Uz pomoć naših kolega novinara koji su za dobro piće i večeru pisali bajke. Razumete? A on je bio veći od svih. On je bio veći od svih. Hvala vam najlepše. Kažu, pobedi ako možeš, izgubi ako moraš, ali nikada ne odustani. A ono što smo malo prepomenuli, činim se za Jokića i za Novaka, kaže da ponekad moraš da ideš tamo gde nema staze da bi ostavio svoj trag, tako da definitivno su naši sportisti upravo na tom putu. Hvala vam najlepše. Hvala i vama. Nastavljamo dalje.